srcu Fruške Gore. Znači, đubre u srcu svete Fruške Gore. Šta to znači? Posrale se Švabe preko Hrvata i Vipovaca. Znači, šta znači kad kažem Vipovaca? Kad kažem Vipovaca, to znači pip majstora. Ljudi koji su prevaranti, kako da vam objasnim? Znate kako VIP funkcioniše? Ja kad pitam VIP, po sata ćuti. Znate zato što ćuti? Pa lopov ćuti i kriminalac i lažo. Ja ih pitam, odakle vam moralno pravo da me matletirate sa vašim računima, sa vašim pozivima, gospodine Bačić ćete platiti do tada ili do tada, zašto ste tako raskinuli naglo s nama ugovor, sad hoće to bož na 5 godina ljude da obavežu, da vežu ruke i da izebavaju sa silnim lopovlucima. Ja sam njima rekao. Kad sklapamo ugovor, ako deo ugovora ne ispoštujete vi, ne date mi karticu, ja dođem kući, nemam kartice, nemam internet, da sam ja kriv ili ste vi krivi, ona je čutala. Ona je 25 minuta čutala, posle 25 minuta, znate šta mi je rekla gospođa iz VIP-a? Kaže ona meni, pa mi ćemo u hodu gledati da ispravimo greške. Pa ne mogu ja biti učitelj jedne kompanije koja je došla iz Austrije i koja je došla iz Nemačke i koja ima ogroman novac i skradena 2 svjetska rata. Ja ću da budem sa socijalnom pomoći od 20 eura. Bože, evo, daj Bože da mi ovaj tamo što je obećali tu socijalnu. Ajde, nećemo socijali. No šta će, brate, đubre Nemačko srce Fruške Gore, to ja vitam i Vipovce i Pipovce i špijune Hrvatske i ove koji kupe vinograde za šaku eura. Znači, šta će, vidite kako je vinograd, lepo, on ima para, sve to zadržava, ovoj suši. Pa se suša, kiša pala, samo jednom naručena kiša telefonom. Ovdje je došla, vrtile se oblaci 5 sati u krug i padala malo, vidite koliko naležilo zemlje. To nije važno zemlje, to su, ovo je suša ogromna. On kaže, prije to je vinograd, otrovo ovdje 10 metara u okolini. Ovo je vino od ovoga, ovako otrovanog vinograda. On mi zapisite tu vino, trvaćite se. Ne može to ništa isčistiti. Otrova vam uđe u duboku poru, ne može ova kožica. Otrov uđe u poru i on uđe i on ubije sva svojstva lekovita grožđa. Grožđa tretirana otrovima i vina tretirana otrovima. To da vam džabe daju, nemojte piti. To je moj savjet. Nemojte da nasedate reklamama televizijskim. Televizor nemojte da gledate, on samo zatupljuje. Znači ja sam snimao serijal koji mi je VIP zaključao, dve edukativne emisije, i pitao sam odakle pravo Nemcima i Hrvatima da đubre na državni put Srbije prosipaju. I šta sam dobio zaključak? Dobio sam zaključak sljedeće. Oni su zaključali snimak. Zašto? Zato što je ovo kriminalni akt. Đubre na sred puta države Srbije znači ne poštujem tu državu, ne poštujem njihov put. Neću im platiti PDV. To sve jedno na drugo vuče i asocira, povlači, znate. Jaka kompanija, jak vinograd, ima svoj put, neće na svoj put da prospe đubre, prospe na državni. Kaže, ko si ti Tomo Nikoliću, ko si ti Ivica Dačić? Možeš da ga poduvaš. Hej, ja imam para, brate, da kupim koga hoću. Pa nemaš, brate, para. Ivica Dačić i Toma Nikolić, ako odu kod kraljice Elizabete na razgovor, čaj, ujutru, i ti, Nemčino, ili ti, Hrvatčino, ako odeš na taj isti čaj, neće vas jednako tretirati kraljica. Vama će u čaj usuti otrova ili pominje, a Toni i Ivici će usuti snage i energije da se bore protiv vas gadova. Nemaca i Hrvata, nema gori gadova u Evropi. Vi ste 300.000 familija iselili uz pomoć katoličkih para i američkih aviona, to je vaših lobija u Americi koje plaćate. Ne? Američki čovjek je super čovjek, Barack Obama je super predsjednik, to su super ljudi. Amerikanci imaju interese, dobio je deo para i on za pare radi. Kao je ove što je stresu đubre, on je za pare i stresu đubre na Tomin i Dačić put, Ivica Dačića. Ovo je državni put Republike Srbije. Ovo je državni put, ovo je i Tito put bio, još dok je Tito bio, ovo je bio državni put. On se uklapa sa putom koji vodi na Stražilovo. Ovaj put vodi u Rašu. U Raši se sakrivao grob Raša, koji je odavde falangama konjičkim napadao i seko turske jedinice zboka sistem čuvenog makedonskog osvajača Aleksandra Makedonskog. To je taj sistem, grof Raša ga zauludi, tako je Raša dobila ime, to je jedno srce svete zemlje, mi smo na svetoj Fruškoj Gori, ja pričam o serijalu 333, ajde da Srbiju učinimo prljavom, i postavio sam pitanje zašto Nemci sipaju đubre na sred državnog puta. Nije dovoljno dole što na moje njivi ima bunker, dole ima bunker u ovom pravcu, ja sam snimao i obratio sam Angeli Merkel, šta će 30.000 bunkera u Srbiji, hoću da se ti bunkeri izostave,
iz Srbije, da ih odnesete u Nemačku kada spremate vaše muzejske, to su naši bunkeri koji su nam doprinili da sadašnjem standardu da smo 50% kuće u Nemačkoj obezbedili solarnu energiju. Znači, nakrali smo se para po celom svetu, dva svetska rata, masonske lože su prikazale na sudovima da mi nismo krali pare i puj pik ne važi, mi nikog nismo pljačkali. Ma daj, zajebi tu priču, Angela Merkel, tu priču možeš da procvoriš pijanom švali posle 20. piva krigle. Onda više ne znaš šta radi. Ona počinje se skida od kopčala, izlazi na minus 20 i tako. To ti je tipični Švaba. Zato što ima se, može se, pokroje drugome. Znači, ja sam snimao to, VIP je poslao kod iz svog centra, jer je imao broj kod mene karticu, koju nakalno sam ja morao ići, pošto sam sklopio se ugovor sa VIP-om, sklopio sam ugovor, i da mi je VIP rekao, po gospodine Bajiću, mi smo pogrešili, a hoćete vi da vašim gorivom, vašim parama kupite sebi goriva i dođite da ispravite našu grešku. Znači, ulažite vi u naše greške, platite vi naše greške. E, to vam je VIP. Znači, plaćite vi građani Srbije greške VIP-a. Pa vi budite blesavi, pa sklopite ugovor na 5 godina s VIP-om, pa ćete vidjeti šta će vam se dešavati. Daće vama VIP i 5 kamera na mobilom, daće vama VIP i 3 ona touchpoint nova sada kompjutera, ova kao table ekrani, sad će oni to white screen napred za filmove, daće oni vama sve samo fancy, ali jedno vam neće dati, uslugu. To je zadnje što će da vam daju. Pare će ja sve vam uzeti, ali uslugu ne. Špionirat će vas totalno. Znači, ja sam non stop imao špioniranje na mobilnom telefonu, koliko sam bio član VIP-a 3-4 mjeseca. Ja sam trpeo laži do jednog limita, kao sa Bogoljubom Karićem. Došlo je do limita kada mi je pukla laži, kada čovjek iz Karlovaca, da, koji drži igraonu, kaže, muka mi je ovog VIP-a. Ja pitam, Dado, što ti je muka od VIP-a? Kaže, puni 10 sekundi tvrde da je minut. Pa to je isto Bogoljub tvrdio da je minut, 5 minuta, pa jednog u Rusiji prvu godinu dana je zapao u depresiju, pisuje knjige, protrala ga je državna bezbednost. Tako će i VIP protrati državna bezbednost. Da, kaže da, kad da, taj dan dođe, ja ću svisnuti. Neš ti svisnuti, Dado. Napravi ti koju emisiju, koju ja pravim sad par emisija o VIP-u, kako VIP, na koje načine sve krade građane Srbije. Prvo, VIP vas ukrade, kad sklopite s njim ugovor, ono su ukrade odmah u startu usmeno, ukrade. Ono što on kaže, slaže vas. Meni je VIP rekao da će moći za 325 megabajta u sekundi da 40 puta pogledam spotove. Sada ću vam ja reći šta sam ja uradio za tih 325 megabajta. Ja sam pogledao 5 erotskih po 5 minuta filmova, to je znači 5 spotova. Dalje, ja sam vam pogledao 2-3 spota, to vam je 8 spotova. Znači, nisam pogledao 40. Meni je stiglo 2800 račun. A moj inače račun treba da je 550 dinara. Pošto kao VIP se sažalio što me prevario pri usmenu, pa mi 100% kao spustio cenu, pa i kao igramo se i dalje laži. Ja sam nasio tu priču da im dok li će lagati. E, odjednom je to 2800-3500. Jednom malo im bilo u toj alaštini. Ništa, ja sam samo njih nazvao da kažem da sam promijenio karticu, njihovu presekao ugovor, presekao sve, znači počeo se kvare. Ugovor, deo ugovora, i ne želim s njima da imam puno posla, dao im novu moju adresu, rekao da mi ne maltretiraju roditelje stare na adresi na kojoj sam, da sam preselio lokaciju, uzeo drugu karticu i dao sam im podatke, oni nisu to ispoštovali, oni su i dalje maltretirali moje roditelje šaljući im pisma, moji roditelji su mene nazvali i zamolili me da im objasnim na najbolji način, a pošto ja vidim da je njima najbolji način snimiti ih i dati u etar, znači dati ih da ceo svet vidi šta je VIP ili austrijska kompanija ili Nemačka, ili Hrvatska. U Hrvatskoj vam je 10 puta jeftinije usluge VIP-a, to je više možete da razgovarate u Hrvatskoj, koliko je tek u Austriji. Sad ću vam reći jednu informaciju. Pre rata u Bosni, znači pre svih ovih ratova, ja sam kupio Vodafone karticu u Mađarskoj, Budimpešti, Vodafone. Ja sam za tu Vodafone karticu 2 godine, 10 maraka, tada je bilo marka, 10 maraka sam ja pričao 2 godine sa celim svetom sa Vodafone karticom. Toliko o uslugama mobilnih operatera. Pa sa 1991. i 2012. Ne mogu da se porede. Znači, sada probajte vi sa VIP karticom ili bilo kojom da zovete nekog u svetu, ima da vas oderu kožute, kažu 50 dinara je minut, ma lažu, 100 dinara vam maznu za minut. VIP je laž firma. Prevara, drpik firma, varaju gde stignu, gde mogu, čepavaju, kvizove prave, kliknete nešto, pitaju ko vam je kliknuo, što ste kliknuli, to vam je klik, 100 dinara ste sad potrošili, pogrešno ste stisli dugme. VIP je drpik firma, njih treba samo dislocirati, iseći. Taj koji ih je doveo,
treba mu lepo preispitati imovinu i njih dislocirati. Idite u Austriju, probajte tamo da prodate. A dajte našoj firmi, sad ćemo mi da napravimo internet firmu, napravit ćemo firmu za mobilne telefone, za operatere, za prodaju interneta, za prodaju razgovora preko telefona, pa ćemo mi doći u Austriju, u Nemačku i u Hrvatsku, pa onda ćete vi nas tako primiti. Nikad u životu, nemojte sanjati Srbi da će vas pustiti Hrvat u Zagreb, da će vas pustiti Austrijanac u Beč i da će vas pustiti Švajcarac.